U proteklom periodu u mesnim zajednicama Pivnice, Despotovo, Karađorđevo i Silbaš održani su izbori članova saveta pomenutih mesnih zajednica. Srpska napredna stranka odnela je na svim izborima ubedljivu pobedu. Svih 40 izabranih članova je iz redova naprednjaka. Funkcioner opštinskog odbora Srpske napredne stranke, inače i predsednik opštine Bačka Palanka, Branislav Šušnica, rekao je u svom obraćanju novinarima da se politika i vizija premijera Aleksandra Vučića na ovim izborima pokazala kao ispravna. Vrlo bitno istaći jeste da ovaj rezultat nije posledica lažnih obećanja, nego ono što je urađeno i ono što smo počeli da radimo. Važno mi je napomenuti da smo, na primer, u mesnoj zajednici Karađorđevo rešili možda više decenijski problem gde smo preuzeli komunalne delatnosti, naravno uz dogovor sa Ministarstvom odbrane. U Silbašu trenutno se buši bunar, u Silbašu su opredeljena sredstva za narednu godinu gde će biti otvoren novi vrtić predškolske ustanove Mladost za deco od 3,5 do 5 godina. U Despotu moj prethodnik Aleksandar Đedovac i opštinska vlast, tadašnja opštinska vlast, napravila je mini postrojenje, fabriku vode u Despotu, selo koje je imalo ozbiljne probleme sa vodosnabdevanjem, i mogu istaći da je to jedno od retkih sela koje ima tako mini postrojenje. Takođe u Despotu je otvoren već vrtić, gde je otvoren u saradnji sa predškolskom ustanovom Mladost, da imamo celodnevni boravak, a da ne govorimo koliko je u Despotu pojačana i urađeno ovo što se tiče putne infrastrukture. Takođe bih napomenuo u Pivnicama. U Pivnicama se trenutno rekonstruiše sportska sala. Taj problem datira od 2004. godine, gde su mnogi političari dolazili i lažno obećavali pred svake izbori. Naravno, kad prođe izbori, nikada ništa nije bilo urađeno. Srpska napredna stranka trenutno vrši vlast u opštini Bačka Palanka u punom kapacitetu, tako da smo smogli snagi i rešavamo trenutno taj problem. U Pivnicama će takođe biti izbušen bunar. Mogu slobodno reći da 30 godina stari bunari su po svim selima, ali idemo taksativno, selo po selo, znači idemo redom. Prema rečima predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke Aleksandra Đedovca, rezultati ovih izbora pokazuju koliko je lokalna samouprava ozbiljno radila na teritorijama ove četiri mesne zajednice. Specifičnost ovih izbora su naseljeno mesto Pivnice, većinsko stanovništvo slovačko, preko 80% je stanovnika slovačkog i toliko glasova nam je dalo. Dalo nam je više glasova nego na izborima koji su održani u aprilu za lokalne izbore, bilo je nepunih 300 glasova, sada je nepunih 700 glasova za par meseci. Znači, prepoznali su rad, naš rad kao opštinskog rukovodstva, kao mene predsednika opštine, kao sadašnji predsednik opštine gospodina Šušnicu i kao mene pokrajinskog poslanika. Tako da će nam, to nam je neki vetar u leđa, a i ponos da kažemo da prepoznaju šta smo radili, da smo dobro uradili za ovu opštinu i sigurno ćemo u narednom periodu to i uraditi. Izlaznost građana na ovim izborima bila je veoma velika, pa je tako u mesnim zajednicama Pivnice i Despotovo na izbore izašlo čak 700 građana.